Ćao svima. U ovom klipu sam rješio da vam pokažem znači kako da pratite temperaturu vašeg računara, znači komponenti vašeg računara. Za to vam je potreban jedan program pod imenom SpeedFan. Evo, ovakva ikonica znači. Instalacija je laka, ono next, next, next i to je to, znači nema ništa posebno. E sada, znači, uzmete taj program kada instalirate, pokrenete ga, i sačekate da on očita temperature. Hajde. Kada on očita temperature znači. Samo da napomenem. U svakoga neće da bude ovako, jer nema niko iste komponente kao na primjer ja ili nemam ja kao neko. Ali, znači šta je bitno da se gleda? Znači ovo je GPU, znači grafički procesor, grafička karta, ona je u mene za do 56 stepena trenutno. Sistem to je matična ploča, znači 30. CPU procesor to je 50 stepeni, on se vrti oko 50, 60, znači zavisi od procesora. Ovo je jedno jezgro procesora, ovo je HDD, znači 29, što nije loše. HDD samo ne smije da prelazi 50 stepeni, a do 50 stepeni je bezbjedno. Ovo je isto procesor, samo dva puta, ne znam zašto, ali tako je. I ovo je ponovo matična ploča 31. Zašto ne znam tu. E sada, ovaj program je po meni po najbolji znači za praćenje tih temperatura. E sad, postoji znači speci, HV monitor, Everest ili tak ti drugi programi. Ali po meni je ovo jedan od najboljih programa. I svima bi ga preporučio znači da ga koristi za praćenje temperatura. Znači, temperaturu je važno pratiti zbog čega, jer kad se procesor pregrije, što je da u BIOS-u nije podešeno da se ugasi na određeno, znači na određenoj temperaturi, može da dođe do pregorijevanja procesora i do velike štete, znači i u samoj matičnoj, a i na drugim komponentama, tako da temperatura je jako važno pratiti. Znači, to je to, šta bi vam još rekao, lajkujte, subscribeujte se i tako.